Викенд акција у Penny Marketima. Риба пастрмка 8.45, пилечи филе 6.95, сунцокретово уље марку 80, сир Edamer и Gouda 8.95, джем марку 60, део спреј 3.50, Limited Men Edition Spray 18.95, лосион после бријања 5.95, шампон 2.95, омекшивач 2.70, детерџент за веш 9.80, конвектор 85 км, мушка пиџама 8.95, покучнице женске и мушке медвјед 10.90, женске юникорн 13.95. Добродошли кући, ваши Penny Marketi.